Da nebude da. Da. Dobar dan, Petre. Kako provodite 19. decembar? 19. decembar 21. Neponovljivi dan. Neponovljivi. Divan dan, sunčan. Šetali smo, unuk i ja, bilo je baš lepo. I dokle god ima sunca, ovog divim se danu. Kod nas je malo sunce kasnije došlo, tek malo pre kad sam ja došao šetnje, tako da nije bilo baš tako lepo kao kod vas, ali dobro. Nije loše, živi smo, zdravi smo, Bogu hvala. Sve ostalo biće. Da. Mi stigli smo do 12. poglavlja. Da, 12. poglavlje Matejevog evanđelja. Da. Pa ajde da vidimo šta to ima unutra što bi moglo da se... da se iz perspektive psihoterapeuta 2 nekako skrene pažnja ljudima koji čitaju i koji se bave svojom dušom iz bilo kog ugla, da li psihoterapijskog, da li verskog, religijskog, duhovnog, kako god se to nazvalo, jer ako je psiha duša, jeste, onda mislim da je prava adresa Bog. I to sve više u svom radu, naravno tamo gde je to umesno i gde to prihvataju klijenti i time se i bavimo onda, zato što bolje nam je da idemo direktno tamo gde se može. Naravno, treba nekada i nekome pomoći, a ja nisam taj koji pomaže u čitanju i razumevanju, jer imaju ljudi koji se time bave, ali je dobro, eto, daći negde nešto pa prokomentarisati barem iz mog amaterskog ugla. Vi niste amater, vi ste profesionalac u tome, tako da... Znaš šta mi je sad palo na pamet dok ne počnemo to kako religija deluje, to je šta mi radimo i što kažeš ne pomažem ja, nego vodiš ga da pomogne on sebi i da možda mu pomogne Bog. Ja sam ovako, kad sam bila dete, sećam se sada pa mislim o sebi kakva sam to bila i ostala. Vraćala sam se od moje bake. To je 16 km od kuće gde sam ja živjela s roditeljima. I da li sam išla u školu, osnovnu, tako negde, ne sećam se svog tačnog uzrasta, ali znam na stanici autobuskoj, bila je jedna žena i bila je u problemu. I pričale smo nas dve, to je 2 km od bake, pa onda autobus i sad čekamo da idemo u Kruševac. I ona meni priča, ima probleme u braku. Muž je isterao, tukao, baš je bila u nevolji. I sad gde si krenula? Pa kaže, ne znam gde ću, idem negde. Ja kažem, ajde ideš sa mnom. I ja nju odvedem kod kuće naše i pita moju majku da li bi ona primila tu ženu da joj pomognemo pošto je u nevolji, a iz istog je mesta, dakle i moja majka. Mislim, ne poznaju se jer to je već, eto koliko, 10 godina od kad je moja majka napustila selo i vrlo retko išla. I sada sećam se kako je ta žena ostala mesec dana u našoj kući i posle se eto pomirila s mužem, vratila se i tako se to priča završila. Ali evo ja, kažem, ja nisam znala kako ću njoj pomoći. Stvarno je ono kao kod tebe kad dođe neko sa bračnim problemima, ali sam je odvela kod svoje majke znajući da je dobra žena i da će je primiti, jer bile su tu i druge devojke na zanatu. Ona je bila spremna i primila je. I stvarno, evo sad kad mi pričamo o ovome, ja mislim, pa ako se ljudi upoznaju s Bogom, onda je to već, mi smo povezali. Kao religija je način povezivanja i najprije ide pomiri se s Bogom, a evo pomiri se i s mužem, pomiri se s neprijateljem, sa svima, mir neki tražimo. Tako da mi je to jako lepo da mi pričamo o Novom Zavetu i da nam je religija neki temelj koji prvo mi koristimo, znaš. To nama je inspiracija za život i rad. Paralelno sa onim što smo naučili na edukacijama. Da, da. Što bi rekli Zemunci, otac nebeski je ćale. Znači, da, tako da boljeg nema, pa sad ko se oduševi. A ima ljudi, ima nas,
nas, ne ljudi, nas, koji nećemo uraditi nešto zbog ovoga, zbog onoga, zbog ta, i onda ćemo odlagati, onda ćemo svašta, i, ali dobro, valjda je to potrebno tako da, da se da polako dolazimo gdje već treba da dođemo, gdje će svako od nas izabrati gdje dolazi. E, s tim u vezi je isto sad jedna priča, ja ne znam, da li smo vi ja ikada pominjali jedan film u kojem Morgan Freeman je u ulozi Boga? Nismo? Ne, nismo. E pa, to je mnogo dobra priča, ja ne znam kako se zove, ali to je neki kongresmen Baxter, otprilike sad ljudi koji su gledali, ne znam, zaboravili se kako se zove film. Uglavnom, taj čovjek, Baxter, postaje kongresmen zato što on hoće da menja svet. I on dolazi u Washington i odjednom počinju da se javljaju neke vrlo čudne stvari, čudne okolnosti oko njega, njegove kuće i svega toga. Počinju da mu stiže građa, drvena građa. Počinju da mu stižu neki alati, ali prastari alati, kao iz vremena, ne znam, kamenog doba ili kako, čega već i tako dalje. Svi su znakovi nečega što on ne razume baš. I onda skapira da zapravo Morgan Freeman mu se javlja, to je Bog, i kaže mu: ti si hteo promeniš svet, evo sad ćeš da napraviš ovde barku. Kakvu barku da pravim? Barku da praviš jer će doći potop. I sad, uglavnom, taj lik, taj Baxter, počinje to da radi, on to neće prvo, beži od toga, međutim, tu se dešavaju razne scene i on u nekom trenutku prelomi i hoće da napravi tu barku, šta ti ja znam, uglavnom, postaje smešan, a ima suprugu i tri sina, jel? Nisu baš Sam, Ham i Jafet, ali ima tri sina. I sad, u nekom trenutku žena odlazi, a svako večer žena se moli za jaku porodicu, za jaku porodicu, tako dalje. I sad ono, ne može ni žena više da izdrži, smatra ga ludim, on je, ne znam, upropastio karijeru, on je ovo, on je ono, i odlazi. I sad, scena iz nekog restorana pored puta, dolazi ona sa tri sina, trojica sinova odlaze do toaleta, a odjednom konobar je Morgan Freeman. I piše mu Almighty. Znači, E, tako, Almighty, znači, dođe i pita je kao: gospođo, vidim da ste tužni, je li sve u redu? Ma, kaže, ja sam supruga onog Baxtera. A, kaže, sviđa mi se taj dečko, i tako već on priča sa njom. Kao, pita je sad, kaže, a kako vi vidite priču o potopu? Da li kao nešto ružno, teško? Kaže, pa to je uništenje. A, kaže, kako vi vidite tu priču? Pa, kaže, ja vidim kao priliku, jer ljudi su dobili priliku. Pa su životinje, jedna za drugom, jedna do druge, ulazile jer su dobile priliku. Da vas pitam, gospođa, ako tražite od Boga hrabrost, jel ste vi sigurni da će Bog da vam da hrabrost ili priliku da budete hrabri? Ako od Boga tražite snagu, jel vi stvarno verujete da će Bog da vam da snagu ili priliku da budete snažni? I onda je zakuca i kaže: ako tražite od Boga jaku porodicu, zar vi stvarno verujete da će Bog da vam da jaku porodicu ili priliku da imate jaku porodicu? E sad, na početku ovog 12. poglavlja i ove naše ko zna koje po redu emisijice, dobro smo počeli i sa prilikom i sa time kako uraditi nešto za nekog, dovođenjem kod nekog ko možda može, a u ovom slučaju može to da reguliše. E, tako da, početak samog 12. poglavlja je nešto što je zanimljivo i iz perspektive je ne kršenja pravila radi kršenja pravila, nego radi onoga što je suština. Dakle, u to vreme iđaše Isus jedne subote kroz useve, a učenici njegovi gladni počeše trgati klasje i jesti. Farizeji, videvši to, rekoše mu: gle, učenici tvoji čine što nije dopušteno činiti u subotu. Ali im Isus reče: niste li čitali šta učini David kada ogladne, on i koji behu s njim, kako uđe u dom Boži i pojede hlebove za predstavljanje kojih nije smeo jesti ni on ni oni koji su bili sa njim, nego sami sveštenici? Ili niste čitali u zakonu kako sveštenici u hramu subotu prekrše, pa nisu krivi? A ja vam kažem da je ovde nešto što je veće od hrama. Kada biste znali šta to znači milosrđu ja se radujem, a ne žrtvama, nikada ne biste osuđivali pravednike, jer je sin čoveči gospodar i od subote. Dakle, ima tu i psihološkog, ima tu naravno i onog što je versko.
ali je dobra tema. Kada se čini nešto što je zabranjeno i povod toga što se čini, a zabranjeno je. Kakvo je vaše mišljenje? Pa meni se sviđa to i sa moralne strane. Mi znamo Kolbergove eksperimente i teoriju moralnog sazrevanja i kako kada je čovjek u konfliktu između dve vrednosti, kako se opredeljuje onaj koji je zreliji, on će biti i slobodniji, on će biti u isto vreme spreman da prekrši jednu normu da bi ispunio onu drugu koja je hijerarhijski veća. Pa sada zavisi od potreba kako one idu, ali evo u svakom slučaju ovde je baš ta teorija moralnog sazrevanja jako lepo opisana i imamo i razlog. I ne samo što je Bog ovde što kaže jer je gospodar i od subote sin čoveči, on je kao autoritet dao subotu kao formu, ali njena suština jeste da je u funkciji čoveka. Pa prema tome, ako se neka moralna norma prekrši, meni najlakše ono sa pitanjem laži, na primjer kada su skrivali Jevreje u toku rata, pa onda došli, pa oni nisu slagali da kažu, nisu kazali evo tu su, nego su prekršili tu Božju zapovest, ne laži, ali je veća forma bila, veći njihov cilj da spase, da spasenje čoveka. Pa u tom kontekstu ja razumem ovo kršenje nekih pravila radi drugih koja imaju veću težinu, ostati živ. Život je veća vrednost od istine, ja mislim. A ta istina, ako je neko manipuliše s njom, pa onda hoće da izvuče iz nas to, a kada bi čovjek tu iskreno kazao, evo tu su, ja sam hteo da ih zaštitim, doveo bi i svoj život i tuđ. A onda imamo i onu sa apotekom, to isto se sećam da smo učili kako žena ide... Žena je bolesna, muž odlazi da ukrade iz apoteke jer ne može na drugi način da dođe do leka i sada, eto, šta je tu, ko je tu kriv, da li je kriv uopšte jer je nešto ukrao. A cilj njegove krađe je bilo spasiti život u tom trenutku. Znači, to su testovi po kojima se vidi nivo moralne zrelosti. To je iz psihologije, a sada idemo iz... Dakle, s obzirom da krećemo od toga da nije nikada do psihoterapeuta da prosuđuje i osuđuje, a na psihoterapiju dolaze ljudi koji imaju vrlo često različite moralne dileme, tako da moj posao, barem ja, nisam tu da budem taj jezičak na vagi, da ocenim šta je, gde je, kako je, ali u svakom slučaju idemo ka onom šta smiruje. Znate, ima tu različitih situacija. Najčešće je ljubav, preljuba, seks van braka, su teme i tako dalje. I to baš pre možda 10 dana tako čitam, ali samo sam pročitao naslov, nisam. Na RTS-ovom sajtu Papa Franje izjavio, nije seks van braka najveći greh koji mori planetu, zato što nekako, to mi je bilo zanimljivo kako je on to izgovorio, ali ono što hoću da kažem to je, dakle, kada na psihoterapiji nešto, superego, počinje da kritikuje i da se dešava, onda zaista se traži način kako će svesnost da proradi da bi se neke stvari ne relativizovale. Nikada nije u pitanju relativizacija, jer mi to ne možemo da uradimo, to je u unutrašnjosti osobe. Ali kako će ugledati drugačiju stvarnost? Jer kao i ovo što je, farizeji su bili u pravu, ovde kaže, po njihovom zakonu tadašnjem, to je stvarno bilo zabranjeno. Međutim, ovi ljudi gladni. Dakle, šta je starije? Ali džaba šta je starije, što nije mislio juče? Jer svi bi onda bi, a znamo da kad se pojave oni takozvani hardlineri, oni tvrdolinijaši, oni odmah vide sve, pa sa time se izgleda najbolje kada je književnost hrišćanska u pitanju, najbolje se sreo Vuk Stefanović Karadžić, koji je imao mnogo muka oko objavljivanja prevoda Novog Zaveta, jer on je, dakle, prvi preveo Novi Zavet, imao je obstrukcije sa svih strana.
znači sa svih strana, znači on je 1800, pre 1820. preveo, a te 1847. godine je objavljeno, dakle mukotrpno, jer je čak je bilo i anatemisano i tako dalje. Znači, postoji negde moralni okvir koji ne dozvoljava da se nešto uradi. E, onda kada... Ja inače tu Bibliju koristim. A upravo to imam i ja ovdje. Uvijek čitam, da. Evo i moja ovde. Ovo je Luja Bakotić koju čitam, onako onaj savremeniji prevod. Pa. Ali šta mi je tu važno? Isus ne bira neke primere koji nisu onako, koji su, ajde da kažemo, kao mlaka voda. Ne, on ide na najjače. Kada, znači, hlebovi za predstavljanje, dakle, koji su bili, znači, svako pleme je hleb ispred Boga, znači, hleb života. Odatle počinju sve one i hostije i pričešća i sve živo od te slike, od svega toga što je bilo tamo. Pa onda i Hristos je postao telo koje se dade, pa onda se unosi i dan danas po rimokatoličkim pravoslavnim protestantskim crkvama, kada je pričast u pitanju. E, znači, hlebovi za predstavljanje njih pojeo. Znači, ni manje ni više, nego ono gde je veza tog naroda sa Bogom, pojeo kralj David, izabranik tog istog naroda. Naravno da niko drugi nije mogao da sudi kralju Davidu do Bog, međutim, Jevreji nisu baš poslušni narod, naročito njihovo tvrdo krilo kada su kršenja zapovesti u pitanju, tako da irelevantno je pričati šta je moglo da se desi. Ali baš tu priču Isus priča kada je nešto što je jako, nešto što je potreba velika. Tako da, naročito ukoliko su ljubavi u pitanju, na psihoterapiji jednostavno se ne bavimo komentarima, kažem šta, gde i kako, ali ljubav ima prednost nad svim živim što može postojati. Dakle, ne imitacija, ne zloupotreba, dakle, pogotovo ne oko seksualizacija čitave priče, to ne. Ali ljubav kao takva, ona uvek i svuda ima prednost. E, sad je pitanje da li i kako će doći u osobi do tog smirivanja. Tako da, meni je ovo značajna tema koja kaže da ništa nije striktno, ništa nije nepromenjivo, apsolutno, dakle, eto, to, tako da... Pa najveći problem je apsolutizacija, kogod da uzme da osudi drugoga ili sebe, ta apsolutizacija zarobljuje, a vidimo da je ovde Hristos oslobađa čoveka, daje mu čak i tu slobodu da prepozna vrednost. Da, da. E, dobro, hoćemo li dalje mi? Dobro, znači ti si uzeo ljubav kao najveću silu. Tamo negde mudri Solomon kaže da je ljubav jaka kao smrt. Toliko, jeste. A ovde je reč i o gladi i o drugim ljudskim potrebama, ali što kažeš, potreba za ljubavlju i ljubav kada se desi, to je najveća sila. Ja uzimam majčinsku ljubav kao najveću, mada možda ljubav između muškarca i žene je isto nešto vrlo jako. Ne znam da kažem šta je jače po meni, meni se čini da nema veće ljubavi od majčinske ljubavi. Nema veće ljubavi od majčinske, ja je nisam doživeo na taj način, niti ću ikada, tako da znam samo da moja majka, bez obzira koliko u nekim trenucima i u životu bila oštra, da je ona stalno stizala do mene. Ona je uspela da stigne i do Sarajeva, ona je uspela da stigne i u Gračanicu. Jedino gde nije uspela da stigne u Hrvatsku, kad sam 95. poslao Luje tamo radio, jer stvarno to je bilo nemoguće u to vreme. Teško je danas objašnjavati ljudima da između dva sela nisi nikako mogao telefonsku liniju uspostaviti, znači apsolutno nikako, a gledaju se. Ili da je taj telefonski put morao da ide ko zna preko Amerike da bi došao u drugo selo i tako dalje. Ali dobro, majčinska ljubav da, ali kažem, ljubav generalno. Ovde Isus naglašava milosrđu, ja se radujem, a ne žrtvama. I kad imate obredno-ritualnu praksu koja je onako prazna i pusta, kada u njoj nema onoga što nam je najvažnije, a nema supstance, onoga što u čoveku zapravo čini sve to, onda sve to ostane tužno. Tako da, eto, danas pročitah opet na RTS-ovom sajtu, nije da ih reklamiram, ali samo njih čitam šta ću.
Znači, kad kaže neki sveštenik, kaže nije slava, nije mesto slavi u kafani. Mislim, jel, vrlo korisno, zato što zaista suština svega toga kada bi se negovala, to bi verovatno bilo drugačije. No, međutim, ne osporavam ja nikome da obeležava šta god hoće, gde god hoće, nisam ja taj. Nego, eto, čitam, kaže, milosrđu ja se radujem, a ne žrtvama. I kaže, nikad ne biste, kada biste to znali, nikada ne biste osuđivali pravednike. I onda zaista kad dođete stvarno, sve ukazuje na preispitivanje sebe, bavljenje sobom. Tako da, ako ko da. Poručuje da treba da se bavimo sobom, to je Isus. Da, pa i to, kako u Vuku piše, milosti hoću, a ne priloga. Kako se često desi, na primjer, da, eto, kad ja navijam na ovu vodenicu majčinske ljubavi, kada deci se kupuju igračke i kada im se daju materijalne stvari, to ne može da zameni ljubav. I gledanje u oči, igranje, pričanje. Čak znam da ovi mobilni telefoni i sve te priče preko i pesme koje idu preko drugih uređaja tehničkih, to nije isto kada dete sluša majčin glas i kada na taj način usvaja ljubav. I baš evo, čitala sam knjigu od Bojana Jovanovića ovih dana za predstavljanje. On piše Agresija i kultura. I naveo je da deca danas su u velikoj opasnosti za gubitak empatije. Jer umjesto tog prirodnog, normalnog života idu preko tehnologije, igraju igrice gde ubijaju empatiju tim što svakodnevno, već znamo kako te video igrice igraju, idu, da je to jedna opasnost. Vidiš, duša se čovekova pretvara u bezosećajno biće. I sad mi nije čudo za onaj stih gde Hristos kaže ohladneće ljubav mnogih. Evo kako se ubija ljubav, na različite načine. Šta gledamo, ono ćemo videti. A sad nekako na terapiji stalno ukazujemo klijentima bavite se sobom, bavite se sobom. Kvalitet života, dakle, da nisu stalno vitalni nagoni uključeni. Ajmo kvalitet, dakle, ajmo da ne preživljavamo večito. Jer kad uđemo u rutinu preživljavanja, onda se čovjek i ne pita šta je kvalitetan život. A kvalitet života će svako odrediti, dakle, da li je to use, nase i podase ili ima još nešto što bi moglo da bude kvalitetan život. E sad, šta je to? To će otkriti svako po svojoj dubini. Nikome neće moći reći u pravu si ili nisi u pravu. E sad, ono što radimo na terapiji, to je postičemo gde se postaći može da se izabere kvalitetan život. Nažalost, neretko sreće se situacija, u situaciji sam kada na terapiju dolaze ljudi koji imaju materijalnih mogućnosti veoma puno, koji su vrlo stabilni, ali nemaju kvaliteta u životu. Pa se onda postavlja pitanje, oni sami često postavlja pitanje da li uopšte imaju život. Dakle, nikakav problem nije. Imao sam dosta i to mladih klijenata čiji su roditelji započeli ozbiljne poslove, oni nasleđuju to, kojima novac nije problem, koji mogu i kvadovima da idu po goču i šta ja znam i da idu ovamo i onamo, ali zapravo veoma velika praznina, apatija koja vodi ka nekim depresivnim epizodama ili nedostatku smisla. Znači, nepostojanju smisla. Znate, takvoj osobi nekada može, a nekada ne, biti korisno bilo šta da se predloži, ali dok svako od nas ne nađe svoj model, svoj obrazac ponašanja, da ispuni telesnu, psihološku, socijalnu i duhovnu komponentu života, teško da možemo da takav život nazovemo kvalitetnim. E sad, svako će uzeti nešto za sebe i videti koliko je zadovoljan. Ja čitave protekle sedmice radio sam sa mojim klijentima šta sam postao 2021. čega želim da se oslobodim, odnosno šta mi je višak, odnosno šta ne bih u 2022. Ovo prvo zbog toga, zbog pregleda, zbog popisa onoga šta smo postali 2021. godine, da li smo i iz kog ugla zadovoljni ili ne, da li imamo parametre, ne možemo na osnovu utiska, pa dobro je. Valja nam biti vrlo konkretan u čitavoj toj priči. Isto kao i za 2022. pa valja nam postaviti ciljeve, jer ako ne postavimo ciljeve, mi ćemo biti
ponašat ćemo se situacijono, dakle, kad, što, naravno, mi, situacija će i tekako zavisiti, uticati na nas, nije to sporno, ali imamo mi stvari koje svojom svešću možemo da postavimo kao svoje ciljeve u pozitivnom smislu, dakle, neke koje ćemo ostvarivati kao napredak ili u nečemu čega se želimo oslobađati u 2022. godini. I jedna i druga opcija podrazumevaju susret sa neprijatnošću. Tako da, kada tako radimo na nečemu, onda nam je jako važno u ovoj našoj priči, dakle, da se ovo sad što smo pročitali, dakle, da se ne držimo nekih strogih principa i pravila koje su same po sebi nametnute, a onda da vidimo iz toga svega da zapravo to predstavlja zatvor duše. Naročito kada je, ovde isto treba pomenuti, pazite, kad imate 12-oricu učenika Isusa 13-og, njih 13-orica negde idu, pa veliko mnoštvo ljudi oko njih koji gleda šta rade. I oni su mogli da kažu, ajmo linijom manjeg otpora pa da nas bolje čuju, vidiš, ajmo neki marketinški potez da napravimo, da kupimo njihovu pažnju. Ne, oni su bili kakvi su bili. Dakle, oni su gladni, oni jedu, bez obzira, pa fariseji gledaju. Kako su ih fariseji videli? Da li je to farizejima neko rekao? Jer ne verujem da su farizeji gledali po livadama i poljima ko šta kako ide. To je sad već stvar za osmišljavanje scene koja je bila. Ali u svakom slučaju bili su dosledni, bili su ono što su bili. Nisu se folirali da budu neko ko nisu bili. Tako da Isus nije bio folirant da bi se dodvorio nekome. A ovamo bio ko zna kakav i ko zna šta. Da, to je onaj tvoj tekst, foliranti u trendu. Foliranti u trendu. Čini mi se da ti foliranti, taj raskorak između superega i njihovog stvarnog ega, čini ih da budu osuđivači drugih. Oni sami to ne postižu, ali kao mehanizam odbrane oni vide druge kao krivce i te druge osuđuju. Što kažeš, to može biti istina. Neka pojavnost, ali osuda te pojavnosti je ono što je problem, oni idu kao prst u oko i tako povređuju ljude koji onda to preuzimaju kao svoju krivicu. I evo ja ne znam, ta vrsta psihopatije ili kako ja kažem psihopatski kod, kako se razvija i kako se povećava, to su oni koji uništavaju druge, kao mehanizam odbrane svoje savesti i kritike. Do onog trenutka da nemaju više savesti, ali žele da drugoga uvrede, povrede, osude. A ovde tako lepo kaže da osuda nije dobra. Pa i mi kao psihoterapeuti u ovoj knjizi Miloša Vesina, što je doktorirao na temi krivice i ispovesti, on isto, ključna mi je rečenica, nikada osuditi. Nikada. Posebno mi koji ljudi grešni. A u redu je ako Bog ima pravo da osudi, jer je i pravedan u isto vreme i milostiv, ali mi grešni. To me podsjeća i na onu priču, ne znam, doći ćemo i do nje, kada su ženu uhvatili u preljubi i hteli da je kamenuju, pa kada je Hristos pitao ko je od vas bez greha, on prvi neka baci. Dakle, i ovde nam je to ključno. Da. Tako da, da, jeste, to jeste poenta ovog dela 12. poglavlja, koje je dugačko, svašta se tu pominje, evo već sad od 9. do 14. Je nešto opet sasvim drugo. Kaže, otišavši i odande, uđe Isus u sinagogu i gle, tu beše jedan čovek sa rukom usahlom. Upitaše Isusa, je li slobodan u subotu, je li slobodno u subotu izlečiti? To je bilo s namerom da bi ga mogli okriviti. I on im odgovori, koji će od vas, ako nema nego samo jednu ovcu, pa ako ona u dan subotni upadne u jamu, da je ne uhvati, da bi je izbavio. A koliko li vredi čovek više od jedne ovce? Slobodno je dakle u subotu dobro činiti. Tako reče onom čoveku, opruži ruku svoju, on je opruži i ona postade zdrava kao i druga. Farizeji izađoše i dogovoriše se kako će učiniti da se Isus pogubi, ali Isus, doznavši to, ukloni se odande. Dakle, ja se izvinjam, isti je isti ton kao u proteklom. Ista stvar, kada radiš nešto što većina ne odobra, bez obzira da li je primereno sad da izaberemo neku temu koja je aktuelna ili ne, znači, jako je važno, na kraju ćemo se svi mi odvojiti negde po nekom pitanju.
ovo je prvi put u Evanđelju po Mateju da se jasno pominje da su farizeji rekli, e, da ovde nam je, ovoga mora da maknemo. Znači, ovo je prvi događaj i to usakla ruka. Pazite, simbol usakle ruke. Šta je simbol usakle ruke? Dakle, nesposobnost. I baš to zna Isus da ima i sutra dan. Zna Isus da on nema samo jednu ovcu. Ali ja ne znam da li je neko među njima bio koji je nešto radio subotom pa samo pomenuo nešto. Jer to me podsjeća na to. Znate, kad ubodete u savest nekoga nešto što je radio, on odjednom postane mnogo agresivan. Jer kad kažete nešto kao da znate šta je taj tamo radio, on mora agresijom da zaštiti ono što je radio. E, zato mi se čini kao da je ovde neko od farizeja radio neki pasjaluk subotom, kao da je znao, ovaj me provalio. I odmah ide veća agresija da bi se pokrilo ono što nisam dobro uradio. I vidjet ćemo da svaki put kad se mnogo pravdamo, nešto mi tu krijemo, čuvamo, prikrivamo i tako dalje. I otuda onda posle znači, tako da ovde je čitava priča zapravo oko toga kakav si, kojom merom meriš i taj dres koji imaš, od čega te on štiti. Jer sve više i više ovaj život doživljavam samo kao prijemni ispit za onaj gore. A da će zapravo polaganje prijemnog ispita biti uravnoteženost ida, ega, superega. Dakle, nagonske potrebe, ega i superega oko svega toga. Ako je to u redu, u miru, potpuno je nebitno šta će okolina reći u vezi s tim. Dok to nije u miru, nemojmo ništa ni da radimo. Dakle, to valja da bude u miru. E sad, imate tu mogućnost sociopate, dakle, nema nikakav, ali on nema superego. On postaje zakonodavac na osnovu onoga što on kaže da je zakon. To je ono kod sociopata, dakle, kod ljudi koji nemaju masovne ubice, dakle, zločinci. Oni nemaju superego, oni nemaju savest koji ih kritikuje za nešto. Tu je onako, bit će kako ja kažem, teroristi i ostale stvari. Dakle, oni su se digli, ego su digli na nivo superega ili koga već, šta god već. Tako da, poenta čitave priče ovde, čini mi se, u vezi sa ovim, da, pravila moraju da postoje, ali kakva pravila i koja pravila, znači ta pravila nisu mrtva pravila, nego pravila koja se bave životom. Jer ako se nešto bavi životom, življenjem, životom i ostalim stvarima, dakle, kao ono skrivanje Jevreja, kao ta tema, ako život je na prvo mesto, i ako je život na prvo mesto, onda sve drugo je u redu. Zašto, jel se beše Virsaveja zove, Davidova, u stvari Urije Heteina? Kako se zove žena Urije Heteina? Avigeja. E, to, da. I kada je David video nju i kada je hteo da ima seksualnu intimu sa njom, on je u njoj video samo seksualnu partnerku. Dakle, to je ono što bi Maslov rekao, bazična dole, potreba, fiziološka potreba za seks. To nije moglo da uspe nikako. To je ono što, zbog čega je posle toga David doživeo što je doživeo i kada mu je prorok rekao čitavu onu priču i tako dalje. Znači, to je očigledan primer. Neko ko je miljenik Boži, kao što je kralj David, ima svoje nagonske potrebe. Ali nije to isto kao kada Solomon ima ne znam koliko žena. Ja nigde nisam našao koliko je Solomon ima žena. Možda vi jeste. Pa da, po 1000 možda. E, to, tako. Poenta priče, tu se negde razlikuje. I sad ona iz... Beše Hendel napisao u dolazak kraljice od Sabe i to. Ono delo, sjajno delo. E sad, kad je ona došla, pa znači, čitava ta priča je sasvim drugačija u odnosu na tu manipulaciju koju je David bio sklon da uradi. Znači, mnogo toga ima u Svetom pismu, samo ljudi, ajde da čitamo. Mnogo toga, znači... Jeste, eto, taj psihoterapijski pristup koji je imao prorok kad je došao kod Davida, on mu je ispričao priču. I preko te priče David je video da je to nepravda. A onda kad mu je car rekao, pa znaš šta, taj prorok kaže, pa ti si taj, onda se on pokajao.
I u tome je veličina Davidova, ne što je pogrešio, nego što se pokajao i što je istrpeo svoje nekako, preživeo je tu kritiku. Jeste, jeste. Prihvatio, a što ovi drugi, oni neće da prihvate nikad kritiku, ali vidiš, iako sociopata nema savest, on vrlo dobro zna šta je pogrešno, ali time on druge kritikuje i druge drži u pokornosti na taj način što mu pronađe slabu tačku gde je grešan i onda ga zarobi na taj način. I ne vodi ga u tome da mu se oprosti i da se pokaje, nego ga osuđuje. Jeste, jeste. Samo što je to manipulativnost, sociopat. Da, manipulativno. E sad, jako mi je značajno pokajanje, jer pazite, kada dovode, iz malo pređoše vaše priče, kada dovode onu preljubnicu kod Isusa i rekli, uhvatili smo ju u preljubnicu, šta po tvom, oni znaju da je kazna kamenovanje, znači svi znaju tu. A kad Isus kaže, ko od vas, pazite, oni kapiraju, pa čekaj bre, ja sam batalio ovo, aj ćao. Znači, ja sam time fasciniran, oni su u tom trenutku, pazite, zajapureni, verovatno, onako, našli su sad, sad će oni da budu, kakvi pravedni ili kakvi god već čistunci, onako puritanci, jel, jevrijski, da sve to nekako dovedu u red, da se to iščisti. E, čak i oni tada imaju svest, ego im je aktivan. I kažu, ne, znači, saradnja ide ega, super ega kod njih, dakle, bes iz ida, ego koji kaže, ne, počinio sam greh, baci kamen i idi. I super ego koji je tumačio zakon. Znači, ja sam i time fasciniran. Znači, jer niko nije bacio kamen. I tako dalje. Znači, mnogo je to dobra priča za razmišljanje o sebi. Dakle, šta moja svest radi za mene? Pa ako sam ja u miru sa sobom, Bog otvori vrata. Čak i gde se čini da nema smisla i nema potrebe i da je, ne znam ja šta. Život iznad svega. Da, i ovo ovde čak i do krsta, vidiš. Ovo što kaže kao tri razbojnika na krstu, razbojnika. Kada se ona jedan pokajao i kada je priznao vlastitu grešnost, kaže i nije čudo što mi stradamo jer smo to zaslužili, ali zašto ti? A znaš šta me još ovo podsjetilo sada, kada su kazali i gledali kako da ga ubiju, kada su ovde već je zapisano kakvu nameru imaju. Takav čovek koji je sklon milosti, opraštanju i dobroti, čovek koji čini dobro, vaskrsava, leči, u Velikom inkvizitoru Dostojevski je to fantastično napisao, ponovo razmišljajući kako veliki inkvizitor pita Hrista, zašto si došao da nam smetaš? Mi imamo, sve smo uredili kako da živimo. A šta ti sad radiš? Evo, ovde isto. Kršiš tu neke zapovesti, opravdavaš ove koji greše, sa njima jedeš, piješ. Znači, ljudi osude. To je strašno kako ti ljudi koji osuđuju zagorčavaju život. A s druge strane, proganjaju i one koji su milostivi, i oni koji hoće milost i koji opraštaju. Tako je. Neka ovo bude od svih reči koje rekao smo nekako apostrofirano. Dakle, ovo što ste rekli, kada dođe Isus, što si došao da nam smetaš? Sve imamo kako treba. Sad ti si ti našo pametuješ ovde da nešto izmišljaš neke besne gliste. Znači, kada smo u miru sa sobom, onda, kao što kaže, to smo prošli put pričali, nemojte se pripremati, ja ću govoriti između vas, tad Bog govori iz nas. Jer nije poenta ovog života život u miru. Poenta ovog života je prijemni za ono što nas čeka posle. To je stvar naše vere, bez obzira kojoj verskoj grupi da pripadamo. Svi veruju u jedno, a to je u spasenje, samo svako na svoj način. Poenta priče je u unutrašnjem miru, jer unutrašnji mir ide u mir. Ako je unutrašnji nemir, on će ići u nemir. Kako god zvali mir, kako god zvali nemir. Da sad ne idemo onim opštim pojmama raj, pakao i tako dalje. Znači, jer šta će nemirna duša u raju? Ona će samo se pati.
Znači, i tako da, u miru. Znači, gde je mir, onda će se i orlovi kupiti. Da. Znači, tako da to mi je... Poveri vašoj, neka vam bude. Ima jedan jevrijski pisac koji je pisao o Vaskrsenju, pa se sećam, kaže da ljudi koji veruju u Vaskrsenje, oni će ga imati. Ako neko ne veruje, on ga neće imati. Jednostavno, šta god da jeste, ta vera je primarna. To jest, to je projektovanje, možda bi sa psihološke tačke i već sada taj mir koji čovjek ima u duši i on dolazi, on je unutra. I ova Hristova rečenica, ne daje vam mir kao što sve daje mir. Taj Hristov mir je drugačiji. Evo, prepoznajemo nekako u konkretnim primjerima. Da. Ti kažeš mir u duši, mir sa sobom. Da. Da li je za vas u redu da mi ovde stanemo, jer sad imamo, sad stvarno imamo novu celinu, a ako krenemo ne možemo stići za ovoliko koliko nam je do jednog sata, pa da nastavimo sledeće nedelje, jer ćemo sledeće nedelje da se vi i ja vidimo, ja u Sarajevu, vi u Beogradu ili gde već budete bili. Da li je to u redu? U redu je, evo, lepo, lepi je ovaj deo, baš je ovako možda ključni deo tekstova koji ukazuju na vrednosti, na moral, na čoveka. Upravo to. I na opredeljenje. Vidiš, jedni hoće da ga ubiju zbog toga, a drugi idu za njim zato što im je ukazao milost. Da, zato će neke stvari da dele ljude i onda će ljudi doći u za i protiv. Koliko li smo puta i vi na svoj način i ja na svoj način tokom ove protekle dve godine svojim klijentima i ljudima sa kojima pričamo pričali da ne dozvole da budu deo socijalnog eksperimenta, nego da imaju svoju privatnost i svoju odluku kakva god daje, a da ne pristanu na socijalne eksperimente bilo koje vrste, da prepoznaju opasnost mi, oni i socijalnog eksperimenta. Ne zbog toga što treba biti izdvojen, nego zbog toga što imamo pravo na svoju privatnost i ono što je, znači što to znači u 21. veku. A to se neće razlikovati od ovoga ovde što smo mi čitali. Tako da, tu je isti princip. Da. Dobro, ništa, onda da završimo za danas, pa se onda vidimo ako Bog da za 7 dana. Hvala. Srećan put. Sve najljepše, lep susret sa ljudima u Sarajevu i sa planinama koje ga okružuju. E da, hvala. Hvala, sve najbolje, vidimo se. Doviđenja. Vidimo se, doviđenja.